3 generalke, 2 zamene glave, 6 ili 5 bregastih, nekoliko turbina, Disney i kakvih buđenja i obrada i to je naša sreća. Svi ljudi imaju neke svoje aute snova. Moji snovi su izgleda bili malo skromniji snovi, pa ja kao klinac sećam se, ne znam da li sam imao 10 godina uopšte, da imao sam malo više, jel? Šetam ulicom i ispred mene se pojavi na parkingu neki auto, žut, prelepe neke felne, neki usisnici napred, na haubi neko udubljenje, nema znak napred, ja ga gledam i kao, brate, ovo je najbolji auto na sve, to mora da je pravio Ferrari. Igran slučajeva više godina kasnije, ja sam saznao da je to Fiat Stilo. Da, kao mali sam se zaljubio u Fiat Stilo i to sam zapravo video nekog Abarta ili Schumachera, ni sam nisam siguran šta sam video kao mali, ali godinama kasnije, kad sam napunio 18 godina, bilo je plan da se kupi auto. Doduše, pare se nisu skupile i tako to se odugovlačilo. Sa 20 i nešto godina napokon sam došao od toga da mogu kupim svoj auto, tačnije digao sam kredit od mog tate, pa sam morao da mu vraćam pare. Sve u svemu, ja stavio neku Alfu 147 da kupim ili tako nešto i saznao sam, tate meni je rekao, a što ne kupiš Fiat Stila? I ja sam tad bio na fazonu kao ček, on je meni u budžetu, tad nisam razumeo ništa u kola i saznamo da, Fiat Stilo mi je u budžetu i to je to. Svi auti drugi su nestali i krenuo sam ja da tražim Fiat Stila po oglasima kao nenormalan. I na tu sam shvatio da neki Stilo mi je lep, neki Stilo mi je ružan. I nije mi bilo jasno zašto je tako, dok nisam shvatio da 5 vrata Stilo mi je najružniji auto ikad napravljen. 3 vrata Stilo mi je prelep auto i sad malo je tu bilo meni čudno u glavi, ali ok, odlučio sam se, Stilo 3 vrata mora biti, poželjno žuta boja, motor ne interesuje me jer ja kupujem auto, se vozam po gradu. I tako tražili mi njih brdo i sve neki krševi i naiđe jedan 2005. godište, ženski vlasnik, prodaje ga jeftino, jeftiniji od svih ostalih. Što to? Hajde odemo mi pogledamo taj auto, Ćale i ja, kad drtina, ako vidiš, nije on puno prešao što ga tiče, jeste on kao očuvan, ali on nije opran bio otprilike od kad izašao iz fabrike, niti usisan, unutra prljav i najveći problem je bio taj što auto, kad sam krenuo da ga vozim, da ga testiram, nije mogao da pređe 60 na sat. Ti daješ gas, on vrišti, ali ne ide, dimi iza, ali ne ide. Ali već sledeći gas, on hoće 70, pa hoće 80. Ja shvatam, pa vidi, on je samo zapekao, jel? Super, kupit ću ja njega. On je bio tu nekih, tada tražili su 2500 eura, što je za Multijeta bilo malo povoljnije nego ostali u svojoj kategoriji, jer ipak je bio kao taj novija generacija Stila. Dobro, kupit ću ja njega. Dan kupovine, dolazim ja po gospođu čiji je auto, donosim ja pare, sedam u auto, idemo da ga prepišemo. Ja ću ga voziti, daću joj pare, jel, čim ga prepišemo. Ja u prvu, on krklja i lomi menjač. Ja u rikverc, on krklja i lomi menjač. Pa majku mu što neka kršina vamo tamo i ništa, ja kao neko nema šanse kupim ovaj auto, ne dolazi u obzir, menjač mu ne valja, ja prvi auto kupujem, ne dolazi u obzir. Dovoljno što je već ovako u lošem stanju, jer sam mi treba i to. I odustanem ja. Zove mene žena, to veče zove i kaže, evo rešila sam problem, samo ima vazduha u sistemu, u luftu, u sistemu kvačila ima vazduha. I kao, da ga kupiš, evo daću ti ga za 1900 samo da ga uzmeš. Kako toliko jeftino, ako i traje ceo menjač da se menja, ajde daj. I ništa, ja kupim njega za 1900, vozim ga ja nelj dana i krenu on opet da krklja prva rikverc. Rekao, to je to, mora menjač da se menja. Umalo nisam menjač ceo zamenio, kad su mi došli jedan kolega, mnogi koji voze Fiat Stilo ga znaju, Goran Apić, čovjek koji je prvi imao Stila sa 300 i kusur konja, mi kaže, to ti je cilindar kvačila u kabini. Da, ona je od 30 eura, ono malo plastično čudo. Zameni on to, meni auto radi, ja srećan, sve super i to je to, ja vozam auto, jel, ovako po gradu, ali auto, kilav, troši, dim baca i sve to i tu shvatio, ja tu moram krenuti da njega čistim, da ga sređujem. I tu je krenula cela muka s tim autom, zato što to je famozni Multijet od 100 konja, koji ćete u Fiat Stilu naći u cijelih možda 1000 primeraka.
ograničena serija koja nije ograničena jer je dobra, već samo zato što ih nema. I taj motor je sklapan malte ne od viška delova. Znači, naći ćete delove od novih multijetova, od Bravoa i Mareje do Brere, naći ćete sve i svašta na tom motoru i njegovim periferijama i jednostavno njegovo održavanje je postalo pravljanje naučno-istraživačkog rada. I tako sam ja zagrizao za neki tuning i neku mehaniku i počeo s tim autom da kuburim. Svi su mi govorili, mani ga se, uzmi multijeta 150 konja, buđi njega, to je bolji motor, a ja sam tvrdoglav, pa sam rekao, ne, ja ću ovaj. I tako je krenulo buđenje. Auto, nakon nekoliko servisiranja i tih stvari je postao stvarno vrhunski i svi su bili iznenađeni kako taj auto se ponaša po Mišeluku, naša lokalna staza. I svi su bili iznenađeni kao auto je stvarno wow, i čak je dobio neku i reputaciju tamo kao super auto. I tu kao dolazi sad već faza, treba malo ozbiljnije buđenje. I tu mi prvo radimo modifikaciju, jedno od kao prvih na koji auto iznenađujući dobro odreagovao pre većeg turba su bile opruge ventila. Zamenio mi opruge ventila, stavimo neke tvrđe, auto kao da sam turbo veći stavio, pobesneo, 20 konja više dobio, ide, razbija, sve super. I njega ja po Mišeluku pržim. Ubrzo, to kup vožnje na Mišeluku, izleti mi turbina kroz auspuh. Izleti izduvni impeler po Audiju S8, sreća lik je bio cool pa mi nije slomio sve kosti na telu, iako sam mu izgrbao prednji branik, ali onako sve za sada dobro ide. I dobro, ajde zamenim ja turbo, pošto sam već imao spreman veći turbo od Subaru Impreze, ni manje ni više, od one buljave, sad da li je to Blobaj, ona 2004. koja je već 2.0 VRX, natakario mi taj turbo. I tu zapravo sad već kreću neki čudni problemi sa autom da se dešavaju. Konstantno auto se ponaša kao da, što kažu, trokira, kao da radi na 3 cilindra, ali on i dalje ide lepo, nekako onako stalno radi, tako neki ima, kao Volkswagen buba ima taj neki zvuk. I dobro, ništa ja to vozam tako i došlo je do perioda da sam shvatio da to strada, izgleda glava motora strada. I tu ja upoznajem mog kolegu Tegija sa kanala kao majstora koji će da mi zameni glavu motora. Dobro, mi uzeli drugu glavu, spremili sve, zamenili glavu, auto ko novo, međutim mi nismo nikad uočili na staroj glavi gde je bio problem. Ništa, mi smo nju sve, onako što kaže, đuture sa starom bregastom i sve to izvadili i bacili, opruge ventila prepakovali, jer one su buđene. I dobro, mi krenemo da vozimo, prošlo nekih 4000 km, auto ide sve ekstra, po gradu, po Mišeluku, šta god hoćeš, auto radi, ide brutalno, onako, svi oduševljeni. Teg i ja nešto išli do Beograda da kupimo kadice za njegovog juga. Povratku iz Beograda, auto kao da radi na jednom cilindru, dimi, troši ulje, katastrofa. I sad tu krećemo Teg i ja u lov na gremline. Prvo smo posumnjali da je turbo stradao jer nekako nije punio pritisak i flaterovo je. Stalno je radio turbo, ono tu, a dizel je. Na 0,1 bar je radio to. To nam nešto sumnjio bio kao turbo je stradao. Zamenio mi turbo, auto se ponaša isto. Ajde, garan su dizne. Zamenio mi dizne, auto se ponaša isto. Mora da je nešto od kojekakvih vakuma tih elektronike, to izmenjaju mi to, auto se ponaša isto. Mora da je pumpa visokog pritiska, zamenjaju mi nju, auto se ponaša isto. I mi tako ganjamo periferije, auto se ponaša isto. Pa rekao, brat, aj garant izgleda glava stradala, skinemo mi glavu, glava dobra. I tu Tegi kao posumnja, vidi, cilindri su nešto sumnjivi, valoviti onako, aj kao mi da, znaš, uradimo generalku, lepo uzmemo mi ceo drugi motor, da mi to osvežimo, uzmemo mi motor, odemo na auto otpad i kao treba na ceo drugi JTD motor, oni kao, aj čekaj samo sekund, sad ćemo doneti, vidiš ono ulazi, bukvalno upalili stila Petro vrata, uterali ga u garažu i po sata kasnije vade na motor onako iz garaže, bukvalno raskomadali auto koji radi pred nama. Dobro, mi super taj motor doneli u servis i tu kreće zapravo naš kanal pokvario auto kao takav sa generalkom na tom motoru. I mi uzmemo, rasklopimo motor i shvatimo da je motor u savršenom stanju, a rekao, znaš šta, kad smo ga sklopili, da ga osvežimo i pa ganjamo konje, da to bude sve picikato. I tu mi radimo sve, i sputerovani ležajevi, kovano, sve da bude ono što možemo, nabavimo sve poboljšano, balansiramo mi klipove, sve onako maksimum se potrudimo, ali do duše to su dalje bili fabrički delovi, dalje on je 1.9 motor.
Sklopio mi njega auto, bomba, prede, bukvalno stavimo novčić na njega, novčić miruje. Kao da je V motor, a ne JTD koji je poznat po vibracijama. Sve super, nama, uživancija, vozam ga po gradu, vozam ga po Mišeluku, auto za poželeti. 4000 km kasnije, opet na 4000, odem ja do Beograda, stegijem opet i nazad u povratku, auto opet radi na jednom cilindru, dimi, raspada se, opet katastrofa. Pa ja krećem već šta se dešava. I ništa, ajde, ignorišem ja to, pošto nisam imao tada i para ni vremena to da rešavam, vozam ga ja takvog, on sve gori i gori i gori, kreće da pali lampicu ulja kad stane, nakon što se zagreje na leru, znači auto haos, reko Tegi, moramo mi ovo da rešavamo, mi rasklopimo motor, a ležajevi, u fronclama, onako, možeš ih kruniti rukama, motor urnisan. E sad mi tu shvatamo da, kad smo uzeli ležajevi u motoru, nisu oni koje su mi poručili i platili. Mi smo poručili i platili sputerovane ležajeve, ono bili najobičniji glikovi, standardni ležajevi. Naša greška što nismo pogledali serijski broj na vreme i ajde, mi s tom radnjom se malo tu nešto posveđali, ali nebitno, nismo htjeli da to nosimo dalje i mi tu, aj kao, rešimo to, reko, znaš šta, aj sad ovako, uzimamo taj motor, pošto je stradao, više ne može da bude 1.9, nađemo mi mašinsku obradu koja je poznata kao kvalitetna, da nam taj motor razbuši da bude 2.1 i da se ubace širi klipovi, neki kao aftermarket klipovi koji su lakši, bolji, kovani, sve te naš fancy stvari. Odrade oni radilicu isto, napakujemo ležajeve od Lancia, Delta, Integrale, HF, da, one rally legende, njeni ležajevi, to 3 Metal Racing i sve te ludila. Portujemo uljnu pumpu, ispoliramo ventile, odradimo kanale, usisne, sve mi odradimo, prepakujemo opruge ventila, naravno, auto upališ ga, bomba, znači stvarno vrhunski, ganjaš se sa Porscheima, s čime god, uživaš u autu, to je auto koji sam celo detinjstvo želeo. Odem ja nakon nekih 3000 km kad vožnje s tim autom, odem ja na more sa devojkom, znaš, sedem ja u auto, odem na more, auto ide super, negde u Grčkoj, on krene nešto malo čudno našao oko da mi radi. Ja skinem bregastu, skinem deklu na moru, ja pogledam jedan od bregova ulizao. Rekao je, evo to lizao breg. Aj dobro, mogu ja takav da ga vozim nazad. Dojadom nazad, on sve lošiji, umorniji. Skinemo mi deklu, pogledamo bregasta, otprilike ima jedan breg koji nešto radi. A inače, hronično unazad, sve ove kvarove koje su imali, uvek smo nalazili jednu stvar, a to je da bregasta strada. Uvek nam je bregasta, tup strada nakon, par hiljada kilometara bregasta strada. Uvek tako 5-6 bregasti mi zamenimo, 3 glave motora zamenimo, 3 bloka motora zamenimo, nama bregasta uvek strada. I sad kad se ja vratio sa mora, zamenio mi bregastu, auto radi super, malo je grublji, ali još uvek radi. Ja onako iz dosade da izmerim kompresiju, kad ona 2 cilindra otprilike nema kompresiju, ali još radi super, jel? Pa ja u tom momentu, ću da se ubijem, pa šta se ovo dešava? Motor bio na više mašinskih obrada, nakon što ga jedna obradi, pošaljemo drugoj da ga provere. Ne valja, ne valja. Valja sve super, ali on strada, i strada. To je to, 3 generalke urađene, on dalje strada. Pogodite šta se upravo dešava. Pa upravo sklapamo taj motor opet, ali ovaj put smo našli napokon problem. Prvo, mi treba da budemo krivi zbog toga, jer taj deo smo mi stalno prepakivali i nismo razmišljali da u svim tim našim generalkama samo jedan deo, to je 8 istih delova, su konstantni. Na različitim glavama, na različitim blokovima, na različitim bregastima. Uvek su, samo sekund, opruge ventila, ove. Ne znam koliko možete na kameri da vidite, u desnoj ruci je fabrička opruga ventila, a u levo je aftermarket ili tuning, koja je niža. Šta se dešava? Kad se auto vozi po gradu, na Mišeluku, kad se jurca, ona se iz nekog razloga ponaša dobro i ne vidi se kvar. Kad ga mašinska obrada proverava, kvar se ne može uočiti, bregasta pređe preko nje i sve super. Kada se auto vozi 120 na sat, kako je na autoputu propisano, mirno 100-200 km bez naglih ubrzavanja,
Iz nekog razloga opruga kreće se ponaša manično, počinje da skače i šta već da radi i kreće da pravi kontru Bregastoj dok Bregasta prelazi. Bregasta se oliže, Bregasta se raspadne i svi ti opiljci uđu dole u karter, uljna pumpa ih razbaca po motoru i napravi haos u motoru. I to su mi tek sada, nakon 4 godine lova na gremline, našli da ovo đubre je mene koštalo, a što nije para, nego što živaca me je koštalo. I sad, ajde, znamo napokon ko je problem. Pošaljamo mi motor ceo na mašinsku obradu, ta ekipa koja radi kao jako dobro, da nam sve urade. Naše će biti da sklopimo glavu, da stavimo glavu na njega. Dobro, sklope oni to nama, kažu sve urađeno, vi samo treba da ga stavite. Pošto smo više toliko imali loših iskustava sa svima, ne bi mi bili mi da mi nismo uzeli to što su oni uradili da proverimo. Šta nađemo? Nađemo to da je od 8 pločica ventila, 2 su grube kao šmirgla, što bi uništilo Bregastu u roku od odmah čim bi se upalilo. Takođe, na samo jednoj pločici zazor ventila je dobar, na 2 je prevelik, na 2 leži Bregasta, bukvalno da dodiruje konstantno pločice, to jest 0, a na preostalim je kao isto loš. U suštini, loš zazor svuda. I onda naš, rekao, pa to, ajde uzmem mi ventile, pogledamo, ventili uopšte ne hodaju normalno kroz njihove vodjice, onako kače, grebu, pa jeste vi mogući, pogledamo, svih 8 ventila na isto mesto imaju ogrebotinu. Kako je mašina u mašinskoj obradi hvatala ventil, tu ih je zagrebala, tačno da prolazi kroz vodjicu. Mi pričamo o tome da su mi to platili i dobili garanciju na to. I da, onda aj kao krenemo mi da zavirimo malo u blok. Jedan od šrafova koji drže klipnjače nije zavrnut faktički skoro uopšte bio. I takođe nađemo kontaminaciju na ležajevima radilice, Kolbenschmidt ležajevima, koji su isto to fancy ležajevi, nađemo kontaminaciju i ogrebotine na ležajevima koji su prošli 0 km. Ili ti nikad nisu okrenuli radilicu, ovi su uspeli da to zabrljaju. Tako da muka se nastavlja i da. Ajde, rešimo mi sve to, nas dvojica, otprilike u ovom našem servisu oko nas, što gledate, poručimo nove Viktor Reinz šrafove glave, neke imaju kao neka ograničena serija koje su malo duži, pa kao više hvataju tog navoja, pošto JTD ima valjda kao duži navoj nego što je fabrički šraf, poručimo mi njih i ajde sad stavljamo mi glavu na motor, zavrćemo mi svih tih 10 šrafova i došli do 10. u sredini, i neće se zavruje, neće. Ali nije ono kao, znaš, da krene pa da glavi, nego jednostavno neće, kao da ne hvata navoj. I ne hvata i gledamo, to da nije slučajno dihtung se mrno pa da mu smeta, nije, sve je dobro, gledamo. I Sotegi već kreće da razbija glavom u zid, ono šta može biti. Ja uzeo taj šraf što neće zavrnu ruku, pričam s Tegijem i vrtim šraf kroz ruku tako da mi je nokat u navoju, na samom vrhu šrafa. I shvatam, dok vrtim šraf, da mi nokat miruje. Da se ne mrda po navoju gore-dole. Ja shvatam, pa čekaj, ovo nije navoj, ovo je bukvalno pun krug. Pogledamo gde god na navoju novog šrafa od Viktor Reinza, koji glasi kao najbolja firma, navoj je svuda puni krugovi, a ne navoj. Eto kakve nas stvari istrefe. I onda kažu, JTD motor je neuništiv. Pa neuništiv je ako nis budala ko mi. Tako da eto, to je 3 generalke, 2 zamene glave, 6 ili 5 bregastih, nekoliko turbina, Disney i kakvih buđenja i obrada i to je naša sreća. I da, zašto je Honda iza mene? Pa Honda iza mene jer stilo još uvijek nije sklopljen. Auto se pretvorio u letnji auto, vozim ga samo leti, prednjem 4000 km, on strada i onda zimi ga celo sklapam opet. Ovaj put kad smo napokon izolovali uzročnika, nadamo se izolovali uzročnika, nadam se da više neće biti potrebe za generalkama. Tako da, eto vam moja mučenička životna priča.